Zdaj, ko ne smučaš, v bistvu verjetno hodiš na faks? Pa da, u biti sam gotova, dala sam ispite, predala sam diplomski rad, čekam samo obranu, postaću bakalaureus logistike i menadžmenta u Rijeci, to već guram nekoliko godina i ovog ljeta sam konačno imala malo više vremena da to sve završim. Mislim, meni je osobno bilo jako bitno naći neku zanimaciju, maknut glavu od skijanja, jer jednostavno nakon 20 godina što si u nečemu, to prekinut u jednom trenutku je dosta teško, tako da malo sam putovala, malo sam se bavila školom i ništa, počela sam raditi, koji cijeli normalni svijet. Kaj pa najrajši počneš v prostem času, oziroma ko si še imela tekme, treninge, da si se najlažje odpočila? Pa kad si na tekmama i treninzima je ritam vrlo, ajmo reći, intenzivan, tako da ono što sam najčešće radila je sam spavala ili gledala neke filmove ili kako sam bila na fakultetu kad sam imala dovoljno energije učila. Nažalost ili na sreću imala sam vrlo malu ekipu, tako da nije baš bilo puno društva, ali kad bi se skupila cijela hrvatska reprezentacija, onda naravno da bi bilo malo zabavnije. Na Hrvaškem si v bistvu dokaj znana, si kot neka zvezda, a kako si se s tem spopadala na faksu, tudi na ulici? Pa mislim, ja sebi nikad nisam bila zvijezda i niti nekim svojim bližim ljudima. Naravno da nekakva popularnost dolazi u sport i naravno uz rezultate. Imam sreću, ušla sam jako mlada u cijeli taj, ajmo reći, snježni cirkus i mislim da sam dosta dobro naučila procijeniti ko je sa mnom zbog ono Ana kao Ana, a ko je samo zato da bi mogao reći da sam ja znam onu Anu skijašicu. Tako da do sad ne mogu reći da sam imala nekih neugodnijih iskustava. S to popularnosti je verjetno tudi prišlo dosti nekih ljubezenskih ponudb, si se uspešno jih obranila? Pa znaš šta ću ti reći, dosta je bilo teško dok sam se skijala, ima takvih ponuda s obzirom da sam bila van Hrvatske preko 200 dana, ali ja sam tijekom svoje karijere imala dve dosta duge i stabilne veze i svi su mislili da ću i nakon karijere, znaš, sad kao malo se smiriti, skrasiti, ali mislim da je ovo prvi put u životu kad sam posvećena na neki način isključivo sebi, kad sama sebi biram neki ritam, sama sebi određujem šta hoću i u ovom trenutku nemam neku želju, znaš, onako, smirit se i ovisit o nekom drugom.